I pozitivan je nas ponovo u novoj epizodi na našem kanalu i mi ćemo danas igrati po prvi put Fifa 15 Ostavtitemlike tim, kao što je sam nam predlažu koju ligu da mi ćemo birati špancem. Znači, ajde vidimo koji ćemo tim doći, da Bog da je neki dobar. Brže. Očajan je tim. Španca nema njen španac tim. I već igramo tehnički tim. Vratno kliknuo sam tipa, sad ti pišem. Znači ima... Šuta ide. Blizu je bilo. Ajde, cok je. Popećam. To sad si. Moramo da se isključi to da mi tu ne zvonska. Da mi ne zvonska tu. Dobra. Spring. Ide i šut. Kabum. 1-0. Sa my team. Tako da, ajmo sad, Laser je dao gol, Laser, Božinić Maser. Ajde, bro. Dobre. Sad tamo god ja lanciram da ga znamo da ode. God ga mu ne zna da ispuca. Znači prvo što radimo ćemo dovesti nekog boljeg golmana. Sprint ide. Sad ćemo da vam pređemo gle. Offside finte. Lijepi. Sad. Kabum šut. Pratka. Hajde puću. A nije, čisto pozadi. I imamo dresu Atletika, što je dobro. Ili igramo protiv, ne. Tika. A moraju nam i dresu od Atletika, nazvam je sigurno. Sad Griezmann. Pum! Prima drugi gol, Jan Oblak, da ga je buši mrežu Coki. Ljudi, ja ne znam kada će mi već preći gdje su vas, to ima već ne znam koliko na 5, tako da može bi posle ovog klipa da se suba. Tu je Griezmann koji gubi loptu, idemo mi jedan pas napred do Cokija. Cok je sprint. Da li će biti to 3-0 na poluvremenu? Šut! Pa odbija sve, pa znam ko i Kok je nešto uradio, ali ništa nije bilo. Kao što vidite poluvreme. Mi ćemo odigrati ovu utakmicu i vidjet će šta možemo. I to će se završiti tako taj klip. To je svoj klip. To je tako na to što pričam strajno, to jest gdje bi gubi loptu, trči napred, ne znam ja koji je ovo, ne idemo ime. Pazu Lesera, Božinić Maser, a ne tako. Gdje malo slabije i malo Kokija, kako ga već zovemo, zvaćemo ga Koki. Znači, bi to bilo malo bolje za Kokija, da je išlo u njega.
kibezdu oblaka, evo kako, da vi vidite kako Koki daje golove, znači damo samo šprint, on ima prostor, zašto ga se svi boje, on šutne ga, odmah brani i dobijemo mi korner i onda Koreja ulazi, Koki izlazi, onda mi smo ovako žvajznemo je i snimamo slajd i napravimo faul. I onda uzmemo, udarimo ovako glavom ili je primimo i onda damo pas Lobaku, onda pas do Diego Vaja, tako znamo, i onda Leser tu glumi nešto ne zna, hoće da uzme loptu, ne može, onda Bela tu dođe, onda Colbak do Lesera, koji mi položiš Mesera, pas do Digubujajala i Digubujajalo promaši. I mi vodimo 2-0 Atletico, što ne. I na sprint treba sam šut. Šta je dao da Silva? Neverovatno. Kaštitelom. Stavit ću da igraju na world class. Kad se da 3 gola, onda vira. I sad će da igraju na world class, ovo je kao bilo nije bio world class, oni su nubavi. Ne da ih zavajznam. Ja se da će im golman bolje braniti čim je na world class. Pošto smo ga nabušili. Martinez! Jackson, kakvi Martinez. Ne možemo što da pređemo polako, smo stavili na world class, stavili smo staviti na beginner. Tako, znači, ajde trči bre. Prolazi 0 i kraj pobjeda nad Atletikom. 1-0. Nije to ništa, dobili smo 500 i nešto konjesa, najbolja igra Silva. Dorohom. Flying. Onda se radi go to my pack, go to my pack, go to my pack, go to my pack, bre. Da vidimo, ili ćemo dobiti nešto u tom packu. Naravno nećemo niš dobiti. Jesu oni igrača, ja, treba i naš Španci. Ani Španca da ga može, ajde, sino. Ovo je neki za 5, ne. Premium jump, i ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro i ajde veliki poz.